With you, I can be sad. Gde si, Lujo? Lujo? Gde si? Kod Vlade sam, kao što se može vidjeti, pauza za cigaricu. Vreme je lepo, ali duva neki vetar. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Ja sam nešto zamislila, pa ćemo da vidimo kakvu inspiraciju Vlada danas ima. Ćeš da imaš inspiraciju za moje nokte? Imam inspiraciju, da, leopardu radimo, gospođo. Neki leopard. Neki crne leopard, nisam crne leopard. Crno-brown. Crno-brown, da. Još notke po gospođu. Kaži mi, gospodine, vidim da ste postali ponovo aktivni. Mm-hmm. Blogovi su tu. Jeste, snimamo, sad ćemo i vas da snimamo na kraju, da vas spomenemo na naš kanal. E, pa moglo bi, ba. Snimamo vlogove, mislim, rešili smo da se vratimo, pa smo se vratili u tu priču kao sa vlogovima. Super. Dok ne počnemo da snimamo neke... Ozbiljnije. Pa edukativnije vide. Pa dobro, i u vlogu im odgovaraš se. Na pitanja, baš je to super. Odgovaram na pitanja i provuče se i te online edukacije i šta dok radim im objasnim kako šta bi trebalo. Tako da, odlično. Evo da vam se prijavim. Noktići su gotovi, jako mi se dopadaju. Na drugoj ruci smo uradili A nego pričam, u usta sam stavila ključ od kola. Ništa, ja sad idem, treba da idem u prodavnicu i kući, gladna sam kao vuk. Danas je utorak, ja sam bila do pošte, podigla sam jedan PR paketić. Pričat ću vam o čemu se radi na nekom videu i ovo mi je nešto stiglo, pojma nemam šta je ovo, ljudi moji. Valjda ću se setiti. I stiglo mi je još nešto što sam ja poručila, ali to je vezano za nešto što ja radim, tako da vam to neću pokazivati. Sad idem do NLB banke da podignem nešto mi je stiglo na devizni račun. Pa ću da idem do Maxija da kupim neko meso, danas ću verovatno gulaš da kuvam. Ili vidjet ću već na kraju krajeva štačno šta, zato što nemam baš puno vremena, Vuk se vraća oko 1.30 iz škole. Oko 4.30 mu dolazi jedna žena malo da ga poduči matematiku, i juče je bila. Tako da, by the way, pripremala sam juče burek sa mesom, super mi, počekaj, malo ste mi se iskrivili. Pripremala sam burek sa mesom, baš je super ispao, pa eto, ako vas interesuje recept ili šta god, kad budem ga sledeći put pravila, snimit ću vam. Baš je ispao kao pravi iz pekare, tako da, super. Htela sam i do metroa da odem da kupim, znate onu za burek, ali manju. Ja imam tepsiju u kruglu, ali je baš ogromna plitka. Nekako mi je više za neki pilav ili nešto, nemam pojma. Čisto kao pleh da koristi, a baš mi treba onako za tepsija za burek, za pitu. Tako da, ne znam gde da se parkiram, ja, ajde ću ovde. Valjda ću da nađem mesto. Malo je ovdje katastrofično, malo više, okej, ovdje je prolaz, tu ne mogu, ali staću, ajde evo da ima mesto. Izvinjavam se što ja ovako i vozim i pričam, ju, svetlo je očajno, ne znam ni da li me vidite. Hajde samo da vam ispričam, ništa, idem do banke, ajde pa ću vam se ja možda javiti posle, treba možda i do DM-a da idem, ali vidjet ćemo tačno. Inači, juče sam bila kod Vlade, nokti su predivni, ovdje neki, kao leopard, sad vi ne vidite ovdje zato što sija jako, ali crni su sa ovim printom. Boga mi, zakazala sam tek tamo za 24. novembar, tako da dugo bi trebalo da mi potraju ovi noktići. Idem da me ne uhvati gužva banci. Dobro jutro, danas je sreda, čini mi se, ili četvrtak,
ja pojma nemam koji je dan. Ok. Nešto pregledam lakove. Ovo mi je kolekcija lakova iz pastela. Sad, nažalost, ne mogu da ih mažem. Uradio mi je Vlada ovakve noktiće. Ali u svakom slučaju htjela sam vam pokažem koje nijanse ja volim i koje posjedujem. Ova nijansa mi je predobra. Inače, evo, možete vidjeti broj 43. Lepa njud nijansa. Njega sam kombinovala sa ovim lakom. Ovaj mi je za jesen super. Baš je lepa, čokoladna, onaka kakao boja, što bi ja rekla. 269. Dalje imam ovaj boja lavandice. On je broj 242. Isto je prelep. Mislim da kamera ne pokazuje vjerodostojnu boju. Više, u stvari jeste, malo je više lila možda. Ova iz Pure kolekcije. Ovaj mi isto predivan. 603. Baš je lepa. Ja volim sive lakove, ne znam zašto. Ne znam kako vi. U, ova je top. Ova je za jesen super. Mazala sam ga nedavno. Broj 15. Jako je lep. Zatim imam jednu ovako rozikastu nijansu. Ne znam da sam ovaj mazala. Mislim da joj nisam još. Ovo je 113. Ovo mi je nekako više za proleće. Nije mi sad za jesen, ali je lep. Ovo sam dobila od Nine na poklon. Predivna tinta, onako boja. Baš je lep. Broj 11. I ovaj mi je predivan. Ali bukvalno predivan. Mazala sam ga isto skoro. 139. Jako lep lak. A ovaj mi je favorit isto sad za jesen. I ovaj lep i za proleće i za sva godišnja doba. Lepa tamno-zelena boja. 272. Ovo još nisam mazala, jedva čekam neku priliku. Ovo je plavi, onako metalik, predivan, kraljevsko plavi, 23 broj. I ovo je predivan sa nekim šimerom, crveni, baš je lep, 275. Ovo je među prvima koje sam nabavila. Ovo mi je njud nijansa, presavršena. Presavršena. I ovo je 766. I ovaj isto je jako lep. Jako mi se dopada. 759. Eto, u ovoj časici držim ove, kako se zove, paste lakove samo. I nekako volim po boji da ih poređam ili barem po nekim nijansama da bude. Ali, eto, htjela sam da vam pokažem koje ja volim i koje ja posjedujem. Ima ih, boga mi, pa ima ih dosta. 3, 6, 9, 12, 13 komada. Pa moramo i napuniti ovu kuticu. Inače, pokušavam da smislim neke zanimljive tematske videe koje bi vam snimala. Reku, ajde malo da vam se javim i ovako, a da nije tematski video da pričamo. Mogu i da skinem naočar, mogu i s naočarima, sve jedno. Joj, samo da vidim, danas je 27. Malo pre sam rekla da je sreda, u stvari je sreda. Da, pogodila sam, zamislite, molim vas. Nešto sam juče baš pričala s Ninom telefonom. Nešto se razmišlja, možda kolekcije malo ranije, da ne budu 1. decembra. Nekako, neko voli ranije da se obezbedi da kupi nekom poklon, pa možda i ranije objavim, ne znam, vidjet ću, još nisam pametna. Ali 1. decembra će sigurno biti, već ćete znati o čemu se radi. A ne znam, vidjet ću. Šta imam danas u planu? Imam u planu da sad pošaljem neke mailove. Treba neku štampa da mi se odradi za neke etikete. I treba da pošaljem mail ovoj firmi sa kojoj sarađujem. Treba jedan dizajn da završim. Šta još treba da radim danas? Joj, bože, bože, Vuki u školi, da. Spremila sam knjižice, treba da idem da overim zdravstvene. Kod Vuka se polako, ali sigurno nešto svi razboljevaju. Njega još nije ništa dokačilo.
Čak su trebali da imaju i pismene iz Matiša, ali je otkazano jer nastavnica je bolesna, nije došla i 2 nedelje neće biti u školi, a nemaju čak ni zamenu, tako da mislim da sad matematiku ni nemaju, mislim, ne znam kako to funkcioniše, ali tako je. Očekujem da će možda uskoro čak i online da pređu. Moram da idem da overim, knjižice su nam istekle još prošle godine, nismo ništa to radili, sad ja ne znam kako to ide, procedura, mi ćemo da odemo, se pravimo blesavi, da dam i da se overe, nemam pojma. Treba da idem na paketomat, stigao mi je neki paket iz Dejlija, paketomat mi je na Gazpromovoj pumpi. Čula sam se juče s mojom Ljiljom Vasilevom, Ljiljo, puno te ljubim i volim, puno poljubaca za tebe. Malo smo se ispričale. Jutro kao i svako drugo popila sam kafu. Evo čekam kurira, već je 9 sati. On još nije bio. Čuj, mene već je 9. Pa da, ustala sam u 7:15. Meni je već. Još ga nema. Čekam da on dođe pa da se spremim i da idemo da vidimo za te knjižice. Moram to da rešim. To me tako nervira, ta papirologija. Ja tako ne volim da idem po tim ustanovama, ne zbog korone sad, nego nervira me to prosto čekanje. Tako da, moram to da rešim. I šta još imam u planu? Videću, dodajem do prodavnice, ne znam ni šta ću da kuvam danas. Totalno haotičan dan. Pojma nemam. Ništa nemam. Danas inače Sveta Petka. Neću ništa veliko ni da radim, neću da perem veš, neću da, me i nemam veša za pranje, sve sam oprala. Tako da, eto, to vam je to, uživajte u ovom ženskom danu, to jest vi ste već je prošla Sveta Petka kad ovo gledate, okej. Okej, stano, saberi se, aj ćao, vidimo se. I stigao mi je paketić iz Gala Farma, baš sam se prijatno iznenadila. Poslali su mi jedan lip buter sa vanilom i breskvom. Ovo su mi poslali, ovo je odstranjivač sa mirisom crnog vina, ekstrakt od vina. Ovo je za nokte, za uklanjanje laka. I ovo je lip balzam sa trešnjom. Tako da, eto, hvala vam puno. Baš je lepa i porukica. Puno se radujem da isprobam ove proizvode. A sebe sam častila sa jednim cigarilosom. Nisam vam nikad rekla, ja povremeno volim da kupim takvu cigarilos i da zapalim. Meni ovo bukvalno pušim po sat vremena, zato što dugo, dugo dimi, da tako kažem. Ovo je aroma čokolade. Inače kupujem na trafikama, nekad kupim amber, a nekad čokoladu, nekad vanilu, karamel, šta nađem. Ovu nisam još probala, pa ću sad da isprobam ili večeras polje. Da sačekam da uživam u njoj. Inače, jedna košta 80 dinara. Jedna ova cigarilos. Jedan cigarilos, tako da. Ali kažem, meni baš dugo, dugo traje onako. Mislim, dugo ga pušim, ono, tipa više od pola sata. Pola sata uživanja za 80 dinđi. Eto, to je to. Hello. Evo da vam se javim. Danas je, šta je danas, četvrtak. Ja sam krenula nešto do novega. Okej, okay. Stano, joj, saberi se, šta ti je u ovom vlogu? Sve nešto permutujem i zamuckujem, nemam pojma šta mi je. Krenula sam do Novog Beograda. Idem da pokupim neke etikete koje mi trebaju sad za vikend. Obzirom da sam ostala bez nekih, a treba ću verovatno u nedelju da pa što je ovde ovako pusto nešto, kao da su posekli drveće, a nisu. Idem, kažem, na Novi Beograd. Još to je loše svetlo. Ovo je ruž Trendy Top, prelepa mi je boja bila, morala sam da ga kupim u DM-u, još je bio na nekom sniženju, ureko super, taman. Malo sam se našminkala, dovela se u red, jer ono danima se nisam šminkala. Pa rekao, ajde malo da zaličim na nešto. Ja sam u debelom džemperu, nemam jaknu. Mislim, nije da nemam, nego nisam je obukla. Ovaj džemper je toliko debeo. Šta mi je ovo? Aha, izašla ova končić.
toliko je debeo, super mi je sad u ovo prelazno vreme, zato što ispod imam trener, bukvalno gornji donji deo, neku plišanu. Tako da ovaj, samo džemper i dovoljno. Ja sad sam malo i uključila grejanje u autu, pošto su se vidim zamaglila baš stakla. Više da je 9 stepeni napolje, ja mislim da je bilo i manje jutros. Tako da idem tamo, možda sratim do pijace da uzem onu slaninu, nema pojma, nisam je odavno kupila, jede mi se nešto. Iako nađem domaći kiseli kupus, možda na pijaci. I to je to, trebalo bi neku potkošulju da vidim tamo na pijaci. Baš sam onako slaba s potkošuljama. Često dobijaju u Lidlu potkošulje, ali ne odgovaraju mi te, jednom sam kupila i toliko imaju elastina, a kratke su. I meni se digne bukvalno do grudi, onako, baš me nervira. Čak i kad je veći broj, nema dužinu, nego je dugačka isto kao i manji broj, samo što je šira. A meni treba duža, ja u suštini ne moram gore neki veliki broj, L, XL možda. Ali, kažem, mene dužina zeza, jer toliko kraje knap nekako kratke, ja to, brate, volim da se upašem, gotovo sad zimi, ono, lepo da ne razmišljam. Tako da ne znam, možda sratim da vidim do pijace, znam da su na pijaci nešto 250-300 dinara, te iz Arilja pamučne, pa možda uzem, bar 2-3 moram uzeti. Bože, šta, neko me spominje štuca. Posle idem do Sremčice, do moje drugarice Sneže. Kod nje svi imaju koronu, ona nema, bar se testirala juče, kaže da nema, mada će verovatno dobiti, ali dobro, stavit ću masku, idemo gore kod nje u radionicu, nećemo se grliti, ljubiti, moram da uzem nešto tamo kod nje, uzimam neke sirovine, tako da moram svakako otići, pa šta mi Bog da, ako zaglavim koronu, zaglavila sam. Mora se i to jednom, jel? Tako da ništa, eto, to je to. Možda posladem do, ne znam ni šta ću da kuvam. Mislim da neću ništa danas. Ili ću možda praviti nešto, ali tek za večeru. Tamo popodne, mada buće, dođe gladan iz škola, ali ja neću svakako biti kući. Kad dođe onako s vrata, daj mi da jedem, bit će otac kući, pa nek mu da nešto, jer ja, ono, opet mi se krivite. Ok, treba da malo zategnem ovo da mi ne pada. I tako, nešto sam htjela da vam kažem, nemam pojma. Da, treba da snimim potrošene proizvode. I još neki video sam mislila da snimim, neke novitete ili ne znam, tako nešto. U stvari imam u glavi jedan dobar video, to ćete gledati. Ako sam ga snimila, onda ste ga već gledali za vikend. Nešto što se tiče, ako ga nisam još snimila, ako ga niste gledali sad za vikend, bit će sigurno u nekom momentu. Smislila sam da vam snimim kategorije beauty proizvoda koje ja jako volim. Tako da, i koje stalno nekako, na koje mi nije žao da dam novac i koje volim i neke ću brendove možda i navesti, ali eto, to je nešto što imam u glavi. To sam htjela još prošle nedelje, ali nikako da se namestim za to snimanje, jer kod mene je katastrofa, znate, Vuk. Ako nije kući, onda ja nisam raspoložena za snimanje. Kad sam ja raspoložena, onda su svi kući i ne mogu da snimam, tako da, šta da vam pričam, sve znate. Nešto sam još htjela da vam kažem, ne znam šta, nemam pojma. Možda odem i do Lidla, videla sam da izašao novi letak, imaju neke zanimljive stvarčice, pa nešto mi je zapalo za oko, a sam pojma nemam šta, tako da moram da odem da bi videla. I tako, eto, ništa, javljam se ako se setim šta sam još htjela, ako ne, vidimo se kasnije. Setila sam se. Treba u subotu, odnosno u petak sutra da idem i za Zrenjanin. Ako sam bila, verovatno jesam, vidjet ćete verovatno u ovom vlogu. Treba da idem da se pozdravim sa sinom, zato što ide 15. Bože, 1.
ponedeljak ide za Nemačku da radi, pozvan je iz jednog studija za tetoviranje. Videli su mu radove i zvali su ga na 15 dana, zakazali mu mušterije, tako da super, ima plaćeno tamo hotel, ima gde da radi, ima zakazane mušterije, tako da je to super. Ne znam, reče mi nešto koliko je zarada, ne znam, 2-3 hiljada evra za tih 15 dana, nisam sigurna. Ali svakako njemu je to super, pošto on je relativno mlad i u tom poslu i uopšte uči se, ali eto, jako lepo radi i mene će čak da tetovira. Trebali smo sutra da se tetoviramo, to jest da me tetovira. Nešto sam zamislila ovde na ovoj ruci. Pošto ovde na ovoj drugoj desnoj imam ispisano ćirilično Vuk, s ove strane sam htela da napiše Nikola. Međutim, njemu je to dosadno da tetovira, kaže, dosadno su mu slova. Mislim, tetovira, naravno, kad mu neko traži za novac, ali pošto ja mu ne plaćam, dosadno mu je, kao, nije inspirativno. I razumem ja tu majstore, mislim, znam, moj brat nikad nije voleo da tetovira one tribale. To, brate, nacrtaš i samo bojiš, mislim, nema šta. A oni vole izazove, vole senčenja, vole da to bude nešto neobično, novo, što nema niko, što nisu do sad radili. Jer bukvalno tetoviranje je u stvari crtanje nečega satima. Mislim, što je veća tetovaža, to duže traje, naravno, ako neka mala neće baš satima da traje, možda sat vremena. Ali, pa smo smislili šta ćemo. Neće biti Nikola, ali će biti nešto što će simbolično povezivati nas dvoje. Zamislila sam neki sat, onaj starinski, onako sa rimskim brojevima. I zanimljivo je što je, ja sam rođena u 21:10 uveče, a on je u 10 do 3 popodne. Tako da kad gledate kazaljke, to nekako izgleda ovako. Kad gledate kazaljke na satu. Tako da sam zamislila sat da ima dva para kazaljki, znači dve male i dve velike, da pokazuje to kao obrnuto slovo K, otprilike, mislim, koja ništa ne znači. S tim što će, rekla sam u jedne da mi, jedne da mi osinči drugom bojom, recimo njegove kazaljke, ono što pokazuje 10 do 3, da bude crveno. Da bi se razlikovali, da ne pomisli neko da je slovo K obrnuto. A ove moje ne budu crne, osenčene, onako nije bitno. Samo da se razlikuju. I taj sat je onako kao da nestaje u tim senčenjima. I zamislila sam da budu tu isprepleteni oni znakovi horoskopski, pošto, i to je jedna zanimljivost, isto se tu poklapa, pošto sam ja blizanac jarac, a on je jarac blizanac, podznak, a ja blizanac jarac. Tako da, i tu ima neke, da tako kažem, podudarnosti, simbolike, pa da isprepliće ta dva horoskopska, ta dva horoskopska znaka, jer i njemu znače jedan i drugi, on je jarac blizanac, a ja sam blizanac jarac, tako da to će biti onako super i jedva čekam. Tako da nećemo to sutra, jer to će morati da bude veća tetovaža. Ići ćeš skroz od lakta do neće baš do dlana, ali bit će tu tako velika. I jer to ne može sitno, prosto neće se to vidjeti da je mala tetovaža. A i ja nešto ne volim te male tetovaže. Ja volim, brate, ako se tetoviram, onda da to bude ljudski, jel? Moja najmanja tetovaža, ja mislim da je ovo. Ovde, što piše Vuk. A i to, realno, nije moglo veći Vuk i kratko ime. Tako da, to ćemo kad on dođe iz Nemačke. Ali svakako hoću sad zimi da to uradim, jer uvek se preporučuje tetovirati se zimi, zato što brže zarastaju rane, odnosno tetovaže, i sve je mnogo lakše i bolje nego leti, kad se iznojimo i mažemo svim i svačim. Bolje je svakako zimi, to tatu majstori i preporučuju. Tako da jedva čekam, prvo čekam da nacrta to na tabletu tamo, da osmisli ideju, pa da mi pokaže, pa da zajedno eventualno nešto promenimo, izmenimo, ali u principu ideja je neka ta. I
o Bože što je loše svetlo. Plus je napolju magla, kako dolazim evo već na Novi Beograd, tako ima i onog smoga i prljavštine. Tako da ne znam što da kažem. Sreća nije velika gužva. Ništa, ajde idem pa se vidimo malo kasnije. Ljudi moji, pa ja sam pobedila. Nikad nisam bila u ovoj garaži na Novom Beogradu, ali ekstra je što mogu 100 dinara je sat. Ne moram više onoliko da kružim i da tražim parking mesto. Idem sad do pijace da uzem slaninu i da vidim još nešto, tako da ako bude nešto zanimljivo, ja vam se javim, ispašće mi torba. Hajde. Kakve lepe boje, da sam na parkingu običnom, ali jesen je tu. Završila sam pijacu, pun mi je auto, tačno mi mogla da vam snimim fashion haul sa pijace, onako opušteno. Kupila sam neki prsluk, ono tipa laku noć baku. Zeleni, svidjela mi se boja, a i bakica je prodavala neka, toliko me vratila u detinjstvo. Gledam, ima 2-3 prsluka imala, jedan taj zeleni od tih drugih. 450 dinara, mislim, a toliko je zgodan za po kući, ja inače jako volim prsluke, te štrikane po kući da nosim, ja ga gledam onako, gledam bakicu i kupim ga. Ona se sirota mučila, da li je to štrikala ručno ili mašinski, sve jedno, ali šta imate za 450 dinara, ono, pakla cigare, što bi se reklo. Ja sam stigla ispred kineskog tržnog, ovog koji nije izgoreo. Idem da kupim, treba mi silikonski onaj pištolj. To jest pištolj za silikon. Treba mi za nešto kad budem pakovala. To sam imala, imam ga kući, ali nemam patrone, a i već je star, on sav izlepljen, ni na što ne liči. Tako da idem da vidim da uzem drugi i da uzem tih patrona. I možda ako nađem nešto lepo za pakovanje sad za novu godinu, treba će mi neke bobice i nešto sam zamislila. Pa begam za sremčicu. Evo, ako niste nikad bili u kineskom, dobro, ovo je novi deo, ovo je nije izgoreo, a ima, čula sam i od starog nešto ostalo. Da vidite kako to izgleda. A, su! Ovo je domaćice, vidi, ali su redne. Ovo je ono tamo, sve šljašti. Već prodaju novogodišnje stvari. Ovde, ovde neće mi lupa copyright zbog ove muzike. Ne znam gde da nađem pištolj. Hajde da probam ovde recimo. Ušla sam u neku radnju. Ova zelena mi se sviđa tunika. Mislim, ja ponekad i kupujem stvari kod Kineza. Nemam taj problem. Dobro, ovaj kajiš možda ja ne bi koristila, ali lepa mi je boja. Baš. Generalno imaju lepih stvari. Ono. Sad, zavisi šta volite. A kaži mi, ne volite. Su ti ove na više. Ovdje i na više prodaju. Ove sam vidjela lepe. Evo polo 200 da ide. Zeleno? Zeleno, zeleno, da. Još ove kako su lepi, kao ponča neki. Baš lepi dezeni, lepe boje. Ja volim taj fazon. Može 4 komada. Baš su slatki. Pogledajte vi ove boje. Koliko je ovo sve lepo, naravno ima i papiriće, ali i nekad neko kaže da nas ne truju iz vazduha. Vi sad ne vidite možda preko kamere, tačno ima neka sumaglica u ovom delu ovako. Užas. I osjetila sam neki smrad, onako kao na, nije na plin, nego no, pa da, kao na plin. Beži ja odavde. Da ne dobijem koronu iz vazduha. Evo me, krećem odavde. Nije ovo prvi put da ja osjetim tako čudan miris. Ne mogu da ga opišem. Kao neka hemija tačno se osjeti. Nije ni plin, nije ni amonijak. Ne znam, baš čudno. Tako da baš se osjeti fino i vidi se ta izmaglica, neka sumaglica, što ja kod mene recimo na Čukarici ne vidim. A realno mi smo i izdignuti onako malo na nadmorskoj nekoj visini, Banovo brdo. Tako da kod nas je uglavnom čistiji vazduh mnogo nego u ostalim delovima Beograda. Blizu je i Košutnjak, a to su pluća Beograda, svi znate. Čekajte malo da spopim.
napravim. Boga mi, Kinezi rade udarno, toliko ima lepih stvari, ljudi moji. Ne znam, dosta nekad bila u bloku 70. Ovaj stari deo izgoreo, koliko vidim. Ovde. Ali ovaj deo radi. Ovaj deo radi. Koliko vidim, donji deo radi, gornji ne. A jedan i ceo čak radi od ovog starog. Tako da, snašli su se oni, to su zakrpili, šta su radili, nemam pojma. Moram češće dolaziti u šoping kod Kineza, ovde zaista ima svega. Kupila sam jednu bluzu za 1200 dinara. To ću vam pokazati, ili sam već pokazala u videu. Tako da, eto, to ću vam pokazati. I kupila sam pištolj. Mislim, ne pravi pištolj. Kupila sam pištolj za silikon i one umetke, odnosno patrone. I kupila sam neke zanimljive kao stvarčice. Hajde, pokazat ću vam to sve, ili sam već pokazala u videu, gledali ste za vikend. Ne vadim cigaru iz usta, znam šta ćete mi reći. Ali šta ću, to je jače od mene. Tako da, eto, malo sam pazarila, potrošila malo pare, ali dobro. Kupila sam u principu sve što mi treba. Na pijaci sam kupila i Bruce Halter, ali ajde, to vam nisam pokazala, nije ni bitno. Bruce Halter ko Bruce Halter. A možda sam i pokazala, ne znam. Neke potkošulje sam uzela. I tako. Onaj prsluk, pantalone. Ništa specijalno, onako, sve kao nešto za džabaka. Tako da, to je to. Išla sam i kod mog onog mesara domaćinskog. Ne znam odakle, uvek zaboravim odakle je čovek. Kupila sam pihtije, Dobre pihtije sam uzela, kuzela sam domaću kobasicu, onu pečenu slaninu, onu njegovu. Mislim, nije pečen, tako se zove, suva je za jelo, ali ja jako volim, i muž je voli vuk nešto slabije. Uzela sam neko meso dimljeno od buta, šta sam uzela, duvan čvarke, to vuk voli, obožava, i muž voli, ja ih nešto ne volim. Nekako su mi ti duvan čvarci ko da jedem ćebe, ne znam, ja. Nemam taj gušt da ih jedem. Mogu da ih probam, nije da sam gadljiva, ali ne jedem ih. To prepuštam njima. Ja više volim one prave, hrskave, normalne čvarke. Na koje smo mi u Banatu i navikli, jel te? Stalno vas nešto popravljam. Ne znam ja kako da napravim. Ništa, sad idem, verovatno, pošto mi je u auto toplo, sad sam isključila grejanje, sad je malo otoplilo, ima 11 stepeni napolju, a u kolima je baš toplo, jer sam bila napičila na 25. I vidit ću da odnesem kući, možda prvo ove stvari, ili da dam mužu, ako će on kući da ide, da mi ne stoji u autu, pa idem kod Sneže na kafu i u te neke sirovine, i onda sam valjda završila sve, i onda se vraćam kući. Tako da, eto, to vam je to. A mi se vidimo kasnije, ne znam šta bi vam rekla još, toliko ima lepih stvari kod Kineza. Ne znam, pišite mi u komentarima da li vi kupujete kod Kineza. Ja volim nekako, kad vidim neki komad da mi se dopada, da je lep, zašto da ne? Opipam ako mi se sviđa materijal. E da, kupila sam na pijaci i jednu rolku kod one žene gde sam uzela pored prsluka. Pored jedna žena što je rolke prodavala, pa sam uzela jednu crnu da imam. Pošto imam neke stare, toliko su se već isprale, više nije to onako mekano i lepo kao ovaj kad su nove. Tako da sam uzela i to. Ja sam i piči sunce u oči. Okej. Ništa, ajde ja da vozim, a vas, mi se vidimo kasnije. Okej, čao, da vam se javim. Danas je petak. Ja sam krenula za Zrenjanin, idem sama, Vuk je u školi, u stvari sad će već i da dođe iz škole, tata moj kući. Idem u Zrenjanin da vidim mog starijeg sina Nikolu, pošto u ponedeljak putuje za Nemačku, pa da se pozdravimo. Kupila sam mu i neki,
neke poklone, snimat ću vam tamo ako bude prilike. Evo sad mi je stigao i paket, samo da im da možete da vidite. Paket od moje Ljiljeva Sileve, boga mi velika kutija, znam šta mi je poslala. Trenerku jednu, plišanu, hvala ti Ljiljo ovim putem još jednom. Vidjet ću sad, evo od me na pumpi čekam da toče gorivo ispred mene pa da ja natočim. Ujedno sam preuzela i paket ovdje na paketomatu kod mene u Trgovačkoj. Tako da ništa, onda idem do Banovog brda, do pošte, da odnesem pakete, u gepeku su mi i onda idem za Zrenjanin. Pa eto, javljam se možda usput ako mi bude dosadno. Ljiljo, puno ti hvala još jednom. Trenerka, čokolada i kafa, ti si moje srce. Evo me, podigla sam paket, kao što rekao, sipala gorivo i idem sad do Banovog brda, da ne zaboravim. Bukvalno sam toliko zaboravna u posljednje vreme da sam sela u kola i ponavljam sebi Banovog brda, pošto. Jer ako krenem za Zrenjanin, a ne odnesem pakete, piše propalo, onda moram ponovo tek ponedeljak da šaljem sve. A već sam ženama rekla da im stiže sutra, tako da, pošta. To bi je paket od Ljilje, Ljilje, puno ti hvala, eto, duša moja novosadska. Idem sad, kažem, do pošte i vreme je, ne znam, kosa mi je užasna, nisam nikakvu frizuru, samo sam je svezala sa šnalom nazad, sa štipaljkom onom. Treba da se farbam, seda sam, užas, ali dobro, još te opada lišće, što je lepo. Možda sam trebala onaj turban da stavim bordel, tamo bi se uklopila cela, ali sva sam u toj nijansi, pa ne bih baš da budem monotona. A drugo, dosta je toplo napolje, meni auto pokazuje 16 stepeni. Da, 16 stepeni. Tako da je baš prijatno, ja nisam uopšte jaknu, imam dodušu gepeku, nosim je u kolima tako, ako mi bude hladno, ni ne nosim je gore kući. A obukla sam trikotažnu haljinu, ovako ova boja bordo. I te gužvica, dobro. Ove cipele, obuća Saša, neke grilon čarape, onako. Tu haljinu, kažem, je ovaj preko kao u pelerinicu u istoj boji, tako da sam se uklopila. Rekao je sin, možda odemo na neki ručak, nešto kao ja i on. Vodi mi sina ručak, pa snimat ću vam ako budemo negde otišla, verovatno hoćemo jer ja nisam ništa jela bukvalno. I tamo ću lepo da ogladnim. Ne znam da ću ići kod roditelja, zato što sam juče bila kod moje Sneže da pokupim neke sirovine. Sedele smo na 2 metra razdaljenosti, nosile smo maske, njeni svi imaju kući koronu, ja nisam ulazila u kuću, išla sam samo gore u radionicu. Ali ja to za svaki slučaj, da ne rizikujem. Sin je već imao, tako da ne verujem. Mislim, ja ništa ne osjećam, mislim i nemoguće od juče da osjećam neke simptome ili nešto, ali ne verujem ni da sam se zarazila, tako da nemam pojma. Iskreno da vam kažem, čak bih voljela da dobijem tu jebenu koronu i da preležim i da funkcionišem normalno, ali ne mogu više da se krijem, mislim ne krijem se, ne nosim ja ni maske ni ništa. Ali eto, kad me pojure tako u Maxiju ili negde, kad uđem u neku prodavnicu, ako me baš opomenu, ja masku stavim, inače ne nosim, ne znam, totalno sam otupela na sve to, da vam kažem pravo, i možda bi više volila da je dobijem, da preležim i da imam ta antitela, pa da sam mirna opet nekih, bar 5-6 meseci. Više mi je pun kufer, što se kaže, i korone, i obolevanja, i vesti, i bombarduju nas, i ja ne znam, preću da umrem od stresa, jebote, što nas stresiraju sa raznoraznim vestima, nego što ću da fasujem od korone. Tako da, eto, ništa, idem do pošte i begam za Zrenjanin. Thank you.
kako se bližim Zrenjaninu, morala sam ovo da okrenem, da stavim ovdje jer svetlo ubija, znam, loši snimak vjerovatno, ali šta da radim. Gužva je neviđena, baš sam javila sad suprugu da ću vjerovatno tek posle 6 popodne, 7 krenuti kući, zato što je petak. I onda, petkom su ogromne inače gužve u Beogradu, i sad je bila gužva dok sam izašla na onaj Pupinov most, Bože me sakloni i sačuvaj, kamiona milion vozila, automobila, autobusa, znači baš je bilo onako katastrofično. I znam da je najveći špic petkom oko između 4 i 6 recimo. Toliko ljudi ima vozilima da je to strašno, tako da ću preskočiti, probat ću bar da preskočim tu gužvu. Neću se snimati kad se budem vraćala zato što bit će mrak verovatno, već i svetlo neće biti nikako. Tako da evo sad ću da uđem, ja idem inače ovdje prečicom jednom preko Lukinog sela, tako se zove selo, jel, Lukino selo. Neću ići pravo ono kao za Zrenjanin, zato što mi je tu prečica, bliže mi je. I kad idem, pošto uvijek svraćam kod roditelja, tu mi je najbliže, međutim sad neću svratiti, ali opet mi je bolje tu da idem. Prolazim pored Carske bare, jedan mali deo rezervata ću proći, pa ću vam eto malo snimiti. Sad su divne boje, jesen je, baš je onako lepo, tako da ću vam malo snimiti, ne znam koliko će se vidjeti, eto, čisto da znate, okrenut ću kameru opet, pa da vam malo snimim. Kao i prethodne kadrove što ste gledali, jesen, ravnica, onako, baš je lepo, ja jako volim moju Vojvodinu, tako da, eto. Ovdje je i jedan ranč, restoran nacionalne kuhinje, zove se Kod dedine trešnje, čini mi se, ne, tako nešto, neka trešnja, čini mi se, ne znam, nisam sigurna, ajde ako vidim naslov, ja ću da pročitam. Znam da smo bili jednom tu na ručku, ali znam da je nešto tako i mnogo je dobra klopa. Ništa, ajde, ostavljam vas sad da uživate u pogledu, a ja vam se javim kad stignem kod sina. Dakle, ovdje desno je restoran Trofej, poznat Trofej, ima i onaj njihov kao zoološki vrt. Sad ću malo da okrenem kamericu. Ovdje negdje u ovoj ulici paralelno moj ujak ima i vikendicu, odnosno, pa da, vikendicu sa parčetom zemlje, znam da ima tu voćnjak neki. Ovo je baš uzak onako putić i mora sporo da se ide. Sad ću ovdje da pređem jedan mostić koji prelazi preko Begeja. Tu je ih restoran Sibila, poznat nadaleko po ribi. Bili smo i tu, jako je fina hrana, baš sam oduševljena. E sad vi nećete moći da vidite, hajde, možda u daljini ćete vidjeti ovaj, kako se zove, ribarsko gazdinstvo Ečka, odatle nam stižu svi šarani uglavnom po Srbiji. Evo ovdje ove te lepe boje, mislim nećete puno vidjeti, ovdje levo kad bi gledali ima šumarak, tu je ta močvara neka, priobalje Begeja koje je zaraslo sad u trsku. Carska bara je pravo, ja ću ovdje skrenuti desno da idem onom prečicom, ali eto čisto da vam pokažem, stalno kad prolazimo ovdje, viče vama tu sam bio sa ekskurzijom. Tu decu dovode, ne znam koliko, evo ovdje možete malo vidjeti parče reke. Evo sad ću ovdje da skrenem i ovaj put mi je baš onako dobra prečica. Ovdje je i neki muzej, specijalni muzej taj prirodnjački. Ovdje često mogu da se vidi leti krave kako zagaze u vodu ovu i pasu tamo, jedu, piju, šta rade, nemam pojma. Moram ovdje malo sporije, ima neka udubljenja, ok. Jeseni zaista su boje predivne. Opada lišće, baš je onako lepo.
dosta uzak, ovaj put vodi prema Lukinom selu, to je malo seoce, bukvalno ne znam koliko ima stanovnika, ima 3-4 ulice, ali mi je tu baš super prečica da idem. Vi sad nećete videti, ali u daljini ovamo sa leve strane je to jezero, jel? Odnosno ribnjak, Ečka. Lepa moja draga ravnica, lepa. I evo, ušla sam u Lukino selo. Kao što rekao, malo se oce. Uske ulice, ovo ime, u stvari sad ću da izađem na glavnu ulicu da vidite. Put je jako loš. Ovde žive uglavnom Mađari i Slovaci, ali najviše Mađari. Mađarsko je stanovništvo uglavnom. Ima jedna škola, čini mi se do 4. razreda, nisam baš sigurna, ali relativno je blizu Zrenjanin, tako da vode decu uglavnom tamo. Bože, kako je meni lepa jesen, kako ja volim ove boje. Vi ne vidite još sa strane, ali prelepo je zaista. Ovdje izlazimo na tu glavnu kao ulicu. Kao što rekao, put je jako loš. Ali eto, malo da vas provedem kroz, da kažem, moj kraj. Mada ja nisam živjela u Lukinom selu, ali tu je blizu Zrenjanina, pa eto, možete da vidite. A je što je uzak put, nego što je loš, grbav. Sad ne daj Bože da mi naiđe neki traktor. Mora da mi se sklanja sa strane. Truckavo je strašno. Međutim, ima ovde jedan novi deo puta što su odradili. Taj put u stvari ranije nije postojao, bio je bukvalno makadam, onako onaj poljski put gde su prolazili traktori, ali su oni toliko bili utabali tu putanju da su mogli i biciklisti komotno da idu kad nije kiša, jel? Vozila, malo je nezgodno. E, ovde počinje taj novi put i to hvala Bogu, tu prečicu do Zrenjanina su uradili da mogu ljudi i decu da vode u školu i da, to jest do Mužlje ide, tu gde žive moji roditelji, a samim tim Mužlje je bukvalno predgrađe Zrenjanina, nije posebno selo, da, što se kaže, nego je predgrađe, ono, deo Zrenjanina. Tako da sad idem tamo. Inače, ovim putem su dosta skratili onu obilaznicu i zaista je super. Bukvalno kao na dlanu je Zrenjanin, vi sad možda ne vidite preko kamere, ali vidi se čak i Zrenjaninska bolnica, odavde ona čuvena tirkizna građevina. Evo, ovde se sad ulazi u Mužlju. Ja se neću kod roditelja, kažem, svraćati. Inače, u ovo vreme moji spavaju, ono, popodnevna dremka. Znam to 100%, tako da neću ni da svraćam, ali evo, proći ćemo pored ulice. Eto da vidite gde sam živela jedno vreme, vrlo kratko, zato što sam ja živela u šumici, ali ovde su kupili kuću u ovom kraju, koji je Bogu iza tregera, ono što se kaže, od centra Zrenjanina, ali nema veze, oni sad ovde uživaju, jer je mirno, tiho. Ne znam ni nazive ulice da vam pričam, zato što su ovo sve mađarske. Ovde u Mužlji živi 90% mađarsko stanovništvo. Tako da, ajde da stanem ovde malo samo da vam pokažem koliko vi možete vidjeti. Evo, ovo je moja ulica, ona se zove Pobede. Tu se, znači, desno skrene. I tu je kuća. A ja ću da produžim sad pravo. Idem kroz Mužlju, pa... Hajde, mogu malo da vam snimim, ne znam da li se smarate s ovim. Pišite mi u komentarima ako vam je smaranje kad tako snimam vožnju, kuda idem. Ja lično volim to da gledam, nekako vidim neke nove gradove, sela, ulice. Ovo je bukvalno sam kraj periferija Zrenjanina. Njive su bukvalno iza ulice od mojih, tako da baš je daleko. Ali dobro, ja sam išla
sećam se dok sam živjela tu, ja sam išla biciklom do centra Zrenjanina na posao. Imala sam 13 km, eto, svaki dan 26 km sam ja prelazila biciklom, zato sam i bila zgodna. Sad ne sećam se kad sam sela na bicikl. Ovdje inače jako puno voze biciklove, što možete sad i vidjeti u nastavku. Možda sad i nema puno, ali na ljudi na ulici, ali ima jako puno biciklista i mora da se pazi jako na njih. Zato što često voze i neosvetljeni noću, baš je onako katastrofa. Ovi mladi Mađari, kako ja volim da kažem, vole da voze i motore, jurcaju tu. Bilo je i par baš teških nesreća, ono, mladi su stradali baš u ovoj ulici. Ali, Bože moj, ovdje sad desno je osnovna škola. Tu mi je Nikola išao u prvi razred. Samo u prvi, onda smo se ja i on preselili u Novi Sad i tamo je nastavio osnovnu školu. Ja, ovi ležeći će da me satare. Ovo im je ta neka glavna ulica, levo je bila crkva katolička, tu vam nisam mogla ukrenuti telefon da vam snimim, pošto mi stoji na ovom držaču, a mrzi me sad da ga vadim, posle ponovo da ga stavljam. Tako da, eto, to je ta neka glavna ulica. Ovdje na kraju ove ulice levo je jedan kafić gdje sam ja jako volila da idem, Rok kafić. Bože, na vrh jezika, kako se zove, aj vidit ću sad kad prođem pa ću se setiti. Tu sam visila onako non stop, što se kaže, sa društvom. Bio i bilijar i žurke i žive svirke su bile, sad ne znam kako je to sad. Evo ga ovdje sa leve strane, ova zelena kuća, Rock klub Cepelin, da, Bože, Cepelin se zove, zaboravih, eto. Koliko dugo ja nisam bila, ne znam ni da li to radi sad, ali dobro. Sad idem ovamo prema Zrenjaninu, ovo je još uvijek Mužlja. Mužlja je ogromna, inače, ja ne znam koliko ima stanovnika, ali baš ih ima dosta. Mislim da ima sigurno možda i 20, ne znam, neću da lupim, ne znam koliko ima, nema 20. Da se kažem 20.000. Ali nema 20.000, mislim, ne mogu da se setim, zaista. I tako, eto, hajde javim se tamo kad malo budem došla blizu Nikole. I evo ovdje sa leve strane možete vidjeti tu našu čuvenu zrenjaninsku bolnicu, Tirkiznu, koja kad sam se ja rodila nije postojala, a kad sam se porađala prvi put sa Nikolom, još je bilo u izgradnji, tako da, dobro, sad je već i ona stara, ali, kažem, svi je zovu nova bolnica, zato što ima i stari deo bolnice. Evo, tu desno je železnička stanica, stara, ja ne znam da li to više i radi, da li prolazi kroz Zrenjanin ili do Zrenjanina, ne znam. Ja idem ovdje pravo i bukvalno sam tu već na Bagljašu, naselju gdje živi Nikola i Saška. I eto, sad ću još malo da stignem. Stižem polako. Evo, ovdje levo je njihova zgrada. Idem sad na parking. I da vidim da me sin čeka kući. Ili je možda čak otišao do studija, nemam pojma. Hajde, staću ovdje. Ovdje me super, odmah ispred zgrade imaju ideju, tako da, ekstra. Hajde da me čeka. Sreća, nemusim na prvom spotu. A ja lupam s mojim tiganjima. Snimam te za vlog. Nema veze, obavestio si sve gdje si bio. Neću. Faktor iznenađenja. Da će te ljubi, mama.
O, sin moj veliki. Vidite što mi je lep sin. Se pakuješ? Pa, polako. Polako. Ajde vidi šta sam ti donela. Ajde vidi da li ti se sviđa. Ja. To je moja omiljena šerpa. A bit će i tvoja. To su gulaš, da skuva mama u njoj. Gulaš. Samo nemojte da je grebete kad je perete. Može da traje dugo. Ekstra. Baš je i evo, moj sin, samo podigne malo, malo svetlo, je loše. Završio je na tabletu sliku koju će da mi tetovira. Kad se vrati iz Nemačke. Koliko će traje ova tetovađa da se uradi? To je jedno 5 sati. Je li to prirodna veličina? Tolika će da bude? Nije. Nije? Ne, to mora da oštampam. Aha. Inače, ovo predstavlja ova crvene kazaljke. 21 i 10, vreme kad sam ja rođena, a ovo crne kazaljke 10 do 3 popodne predstavlja njegov sat i minut rođenja, horoskopski znak blizanaca, jarac, s tim što sam ja blizanac jarac, a on je jarac blizanac. Tako da ima simboliku, super. Ima, baš je dobra simbolika. Da. Baš je lepo, ne sumnjam da će to biti super odrađeno. I evo nas u Karađorđevom parku. Ovde je stadion. Kako se zove stadion, Nikola, uvijek zaboravim. Koji stadion? Pa stadion. Šta je to tu? Hala. Kristalna dvorana. Kristalna dvorana, da. A ovo je... To je stara hala. To je stara hala, da. Ovo je Karađorđev park. Mi smo došli u restoran Kamel, koji postoji od 93. još, kao što možete vidjeti, ovdje nisam bila bukvalno 100 godina. Hoćemo se malo prošetati po parku, sin da me slika. A sad idemo da klopamo. Aj, mom. Kako kažu, zabranjeno snimanje, ja što volim ovaj moment. Moj visoki sin, koliki si, Bog te. Stvarno nisam bila 100 godina. Oj, ovo nije bilo pre, pa nije. Ja sam bila u onom starom delu tamo, a ovdje nisam. Ali baš je lepo. I pogled na drveće, park. Ajde. Kažu da ovdje najbolja ragu čorba u Zrenjaninu. Sad ćemo to da proverimo. Obećava. Sine, ovo moramo sve da pojedemo. Kad neko je već dono čovjek puno ovu. Je li dobro? Puca. Hvala. Devojački san. Tako ga zovu. Imaš mešano meso. I tu su papričice. Evo što ovo dobro miriše, čoveče. Odakle da krenem. Mene zasitila i ova čorba. Ali savladaću je, mislim, probat ću. Mi smo se nažderali. Da te vidimo, pa vidite kako imam lijepog sina. Najeli smo se, popili smo sok. Sad idemo se proštamo kroz park da se slikamo. I tako. Tako mi je lepo da šetam. Lepo je vreme. Baš nas uhvatilo lepo vreme. Što tako bleda kamera? Kupi mi neki lep telefon u Nemačku tamo. Neki modern. Pa će biti bolje. Evo malo da vam snimim Karađorđev park u Zrenjaninu. Mnogo je lepo. Već vidim dobre fotke ovde. Nema nikog. Vrlo malo ljudi. Sve je žuto, narandžasto, braunkasto. Baš je lepo. Dobro je što niko ništa ne radi u ovom gradu. Da. I evo nas šetamo, malo smo se slikali. Ovdje je spomenik palim borcima. U sred parka.
koliko lišće ima, nevjerovatno. Baš je lepo. Baš mi prijela šetnica. Sad idemo u centar, pa možda odemo negdje nešto slatko da pojedemo. Se prošetamo, snimit ćemo malo centar Zrenjanina. Tako. Evo kako je lepo. Boje su nevjerovate. I evo, parkirali smo se na parkingu Žitni trg. Inače ovdje kad su dani piva, ovdje je glavno, naravno da ovo nije više parking, nego su ovdje one šatre i svašta nešto. Ovo je bila robna kuća Mladost, tu mi je mama radila kad sam bila klinka. Inače na Žitnom trgu smo. Idemo sad, ovdje se održavaju ti koncerti, znači kad su dani piva i tako, bude prepuno ljudi. Sad idemo preko ovog pešačkog mosta. Sad ćete da vidite, mnogo je lep, mada Bege više nije baš reprezentativan, ali eto, pokazat ću vam. Da, ovdje je nekad bio bioskop, sad više nije, Balkan bioskop, evo ovdje je bio Balkan bioskop. Ovdje ova zgrada, tu sam ja kao dete dolazila u bioskop sa društvom, sad je tu kineski butik, divota. Evo ga taj most, levo je socijalno, ili što, kako se to zove, SIZ nekadašnji. Ovdje dole je čuvena pivnica Zrenjaninska, restoran ima i sve to. Evo ga Begi, malo sunce udara, možda bolje s ove strane da snimim. Ovdje je inače bila dramska radionica Zrenjanin, tu sam glumila. Dugo godina sam tu dolazila i bila član. Tu dole su isto bile diskoteke, ranije kafići. To je sad sve propalo, prazno. Tužno, kao ove tužne vrbe. I ovdje je bio neki poznat kafić, kako se zvao? Tropikal, da. Ja, ovdje smo se tu jednom nacugali tekile, ja i Ljilja. Bilo strava. Sad to ništa ne radi. Shopping family. Nisam ni znala da ovdje sad shopping centar. Je li ovo sad shopping neki centar? Ja, to je možda Kinezi su sad tu. A koji drugi? Znači ovo su Kinezi sada, ovdje je bilo bre banka, bilo nešto bre ozbiljno. A ima i banka, ali tu nikad nisu bili Kinezi. Hajde da vidimo šta ima. Ćao! I evo ga već novogodišnji program. Svašta nešto. Već je stiglo, evo vidi ove kućice što su lepe. Ho, ho, ho. Dede Mrazić. Ajde da vidimo. Da sam znala ne bi uči išla u blok 70. Išla sam nešto kupila, onaj pištolj za silikon i neke gluposti. Koliko lepih trakica za pakovanje. Vidi ovdje. Ovdje jeftinije nego u bloku 70. Prelepe su. Baš su lepi novogodišnji dezeni. Evo smo u centru Zrenjanina. Ovdje je bio Stefani. Čekaj, gdje je Stefani bio? Ovdje? Tu je bio ulaz. To je bio moj omiljeni kafić za izlaske. Gdje su dolazile neverne bebe. Pa onda ova Tanja Banjanin. Baš su onako bile Ana Stanić. Baš je bila dobra ekipa, se skupila. Servis. Gdje god prođem, svugdje je second hand. Jebote. Evo i ovdje, ova mi prodavnica deo je zanimljiva. Preko je bio jako poznat Salomečanica, sad to više ne postoji. Kompako obuća se još drži. Okay. Evo ga, ovdje sad počinje sam centar i šetališna zona, takozvana.
Ovdje je sad vulkan, okej. Okay. Nisam prošla centrum Zrenjanina, ne pamtim. Ovdje je glavna apoteka i ovo postoji već 100 godina, to znam. Samo što ranije bio i jedan otvor gdje je moglo noću da se dođe, da se kupe lekovi, kome zatreba. E, idemo u poslastičanicu Sport, to je inače najstarija poslastičanica u Zrenjaninu. Možda će negdje i piše, evo, od 1951. godine postoji. Tako da idemo nešto slatko da pojedemo. Ne. Nikola! Mogli smo... Nikola, pomogli smo i napolje, prijatno je, lepo. Što? Hladno? Pa dobro, ajde. Pa da, ja se skuvala u onom kineskom tržnom. Inače, pridružila nam se i Saška. Ćao, Saška. Sve vas snimam. I još što je ovo usko. Ja ne mogu ovdje. Ajde. Malo ću se. To su napravili da ne možeš puno kolača da pojedeš. Lepi moj sin. Koliko kolača. Šta su oni uzeli? Haninu? A sa čim je to? Čokolada i višnja. Ja sam old school, ja sam uzela šampitu. Nikola je uzela... Koja je ovo? Kinder. Kinder? Ti si uzela haninu sa višnjom i čokoladom. Limunada je ovdje najbolja. Nema moje one suđuke, ono želatina, one što sam jela kad sam bila mala, ali šampita će biti okej. To je taj ukus. Mm. E, najeli smo se kolača, napili limunade. Vreme nas je tako lepo poslužilo da je to baš fascinantno za mene, da mi se ne desi neka kiša ili nešto. Evo sad smo u centru, ovo je glavno šetalište. Napred je ova gradska kuća i ono što vidite je crkva katolička u centru. Vodotoranj naš čuveni. To malo da vas prošetam. Inače, centar Zrenjanina su samo banke, banke i banke. Eventualno ima neki butik ovako. Je što volim ovu boju zelenu tamo. Prelepo je. Bože, šta je ovdje bilo? Ovo su srušili. Vidiš, nema ništa. Baš dugo nisam prošetala centrom. Ja ne mogu setim. Ne, neka rovna kuća, nešto je bilo. Evo, NLB banka. Tu mi ujak radi. Još uvek. Jo Bože, kako je pust centar. Sad da prođeš kroz Knez Mihajlovu, ne bi mogao da prođeš od gužve. Kako kaže, umoran je ovo grad. Umoran je. Umorio se. Baš se umorio, siroma. Ja vidi ovo što je propalo. Ovdje sam ja radila svojevremeno praksu, bio Roda Market ili kako se zvao. Ju, što je propalo. Bože, tamo je bio isto jedan bioskop. Sad to ne radi, vjerovatno. To sad ja radim. Ha? To sad ja radim, to su moje kontrolari. Stvarno? Gdje je bio bioskop? Evo, robna kuća Beograd. Da vidite kako je to propalo. Valjda će nešto napraviti valjano ovdje. Sam centar, bog te, sramota. Shopping family. Ovo isto Kinezi, jeli? Jao, Bože. Ovdje je pre nekad bio New Yorker. U stvari, ovo je bila robna kuća Mladost. Sećam se, ovdje je bila parfimerija, baš u ovom delu. Tu sam radila praksu isto. Jao, Bože. Tako mi žao kad vidim da propadaju. Ej, Korzo poslastičenica, to još uvijek postoji. Korzo?
Ne! To je bilo kultno mesto. Je. Tu, tu pasažu u prolazu. Ja ne, ovdje je bila ravna kuća mladosti, izvinjavam se, ja sam pobrkala, evo sad sam se setila. Tu. Tu mi je mama radila. Evo, još jedna banka. Eno i preko puta banka, Halk banka. Pa gdje sad mladi izlaze, bog te, kada je tu tako sve? Duki Daso. He, Duki Daso, ovdje je prije bilo Merkur prodavnica. Kožna. Kožne torbe su se tu kupovali u Merkuru. Oh, kako je tužno. Matijević, eno još jedna banka. E, pa i ovdje je bio neki kafić. Kako? A šta je s njim? Tu je bilo montažno nešto, a? Vjerovatno. Pa znam, vidim prazno. Ovdje je bio gradski WC, to sad više ne radi, vjerovatno. Jo, Bože. Eno i banka Inteza. Pa Unicredit banka. Same banke po centru. Ajde da snimim malo ovaj trg glavni. Pa ćemo rikvrc. Pa, otprilike. Evo ima i fontana, nemoj tako. Zrenjanin European City of Sport 2021. E, tamo je moja škola trgovačka. I ovdje je desno hotel Vojvodina. Škola mi je bila u samom centru. A ovdje je pre bila jedna trafika gdje smo kupovali cigare. A ovo iza je glavna pošta. Evo lepote. Ovo treba, te čaše i to. Mislim, sramota da snimam. Kao da se pohvalim gradom svojim, ono, žalost i tuga. Šta su uradili Zrenjanina? Jedna gradska kuća, pravo. Crkva. Bar ovu crkvu katoličku održavaju da bude lepo. Ovo roze je gradska biblioteka. I to je to. Evo nas kod Saške Nikole, pala je noć, pijemo kafidžonku, dobar dan. Dobro smo se išetali, evo da vam pokažem, ovo sam kupila Nikoli poklon Nike torbicu. Kako se zove sajt onaj gdje smo kupili? Planeta? U Planeti, da. Bila je na nekom sniženju, 3000 i nešto čini mi se, tako da. Eto, sad ima za put, opremljen je, može da putuje u ponedeljak. Šta će kupiš mami u Nemačku? Katalog u DM. Nije katalog, nego advent kalendar. Moraš 2-3 komada da mi kupiš, da, da otvaramo, da se zezamo. Advent kalendar. A mene? Tebi čizme. Kako ide ono iz filma onog Mi nismo anđeli? Nikola, idem u zezanje. Nikola, idem u neko zezanje. Da. I evo, dragi moji, vraćam se iz Renjanina. Opet smo kod Carske bare. Eto da vam se javim. Ne vredi mene da snimam, zato što je mrak. Ajde, bar malo puta da vidite koliko je ovdje nedoćije i mračno. Prelepo sam se provela, baš mi je bilo, ovo je jedan od retkih dana kad dođem u Zrenjanin, onako da sam opuštena, da imam vremena i za ručak sa sinom i za šetnju i da sednemo, da popijemo kafu, da prošetamo, baš mi je bilo lepo i eto, krenula sam kući, sad je negde oko, prošlo 7 uveče i ja lagano idem na put Beograda.
Eto, neću više da vam snimam, pošto verujem da je i svetlo loše i ne vidi se ništa, ali eto, čisto da vam se javim, da sam se divno, divno provela. Dobrodošli u džunglu. Evo, stigla sam, ulazim u Beograd. Arena, Sava centar. Svratit ću do Lidla, jer su mi javili moji ukućeni dragi da nema ništa slatko i da se njima jako jede nešto slatko. I jedu im se krilca i tako. Sad će u 8 uveče, 8:30, koliko već ima sati, da mi peku krilca. Lepo ću da ispiznim sa njima. Ali šta ću? Ja sam se nabokala ragu čorbe i celu Karađorđevu i kolače i limunade. Pa ajde, zaslužili su i oni krilca. Tako da svraćam kod Ade u Lidl da kupim nešto slatko i da kupim nešto da jedu. Jer su mrtvi gladni kad mene nema. Ja ne znam kako da ja sutra umrem. Oni ne bi znali šta da jedu. Ja ne znam, pojeli bi se sami sebe. Slušala sam muziku, uživala sam usput. Baš mi je bilo lepo. Ja sam upravo završila snimanje videa potrošenih proizvoda koji ste vi gledali u nedelju. Malo sam bila lenja u subotu za snimanje, pa sam ga pre podne u nedelju eto snimila da ipak imate šta da gledate. Ja sam sad u fazi spremanja ručka. Kuvam boraniju danas, jeste da je nedelja i kao trebalo bi neka supica, meso i tako to. Nešto smo se zajednički dogovorili da jedemo danas boraniju, tako da sam juče sve kupila, danas ne moram onda da izlazim napolje. I sad ću da operem sudove dok se još malo krčka ručak na šporetu i verovatno ću da umesim neke kifle, ono da imamo za popodne, za večeru, pošto hleba, kažem, nisam išla u prodavnicu, imamo nešto malo hleba u ovoj kutiji. Tako da, verovatno ću neke kiflice da umesim, ako mi budu uspele i ako budem ih stvarno umesila, vidjet ću u nastavku videa ovog vloga. Vidjet ćete onda u nastavku vloga kako su mi ispale. Ovo nisam snimila, pričam tiho jer je nedelja i moji spavaju posle ručka, a ja mesim kifle. Umesila sam testo, ipak... A ovo sam kupila u Zrenjaninu u kineskom tržnom centru, nisam vam pokazala. Ovo je kao ona podloga za mešanje. Ima ovaj kao krug sa nekim prečnicima. Mislim, meni to nije toliko bitno. Meni je bitno zašto je ovaj silikon zgodan da se na njega mesi. Lako se pere, bar tako su rekli. Ja ga nisam oprala, zato što bi bio mokar jako i bojim se da mi se ne bi osušio 100 godina. Ali zato imam alkohol čist, s kojim ću sad ovo da poprskam i dobro da prebrišem i dezinfikujem. Možda i bolja opcija nego da ga perem. A alkohol se brzo suši, tako da ću moći da odmah radim na ovoj podlozi. Evo ga. Više bih volala da je skroz kockasta umjesto ovako pravougaona, ali okej. Evo ga testo. Ja uvek mesim ovo za kiflice. Pogledajte kako je lepo naraslo. Stajalo jedno sat i po vremena na toplom. Sad ću da ga izvadim, da podelim na male loptice, pa idem dalje. Ja sam dobila 18 loptica, što znači bit će 18 kifli. Neće biti one premale, neće biti ni prevelike. Vidjet ćete u nastavku, vjerojatno neće biti ni sve jednake baš, ali trudila sam se koliko toliko da mi budu jednake ove. Ovo je super, inače za ovo sam potrošila kilogram brašna tip 400, mekog. I eto, 18 kažem kifli će da izađe, vidjet ćemo na kraju kakve će da budu. I evo kifle. Ovde su stale sve, osim ove tri, njih ću da vidim posebno u jednu, imam mali jedan plekčić. Ja sam ih punila sa ovim Millerovom. Znate da sam rekla, ovo izgleda da mi je jako lep. Imala sam neke šunke od Buta i imala sam neku pizza šunku, tako nešto. Pa sam s tim punila, posula sam sa ovim začinom što sam uzela od Nine, što se naručuje u Americi. Odličan je i ovo je baš predviđeno, tako bagel za peciva. Jako ima i lepu aromu i razne neke semenke.
a nisam mogla da odolim. Vrlo, vrlo malo sam posula sa ovom morskom solju, ali ovo je ona krupna, baš za peciva. Vidite koliko su krupne granule. Ja volim taj moment kad ima onako. Tako da sad ću da ih stavim u režnu, ona se ugrejala, pa da vidimo posle kako su ispale. I evo, kiflice su gotove. Mislim, nisu ni kiflice, kifle recimo. Ja sam ih sad premazala još sa otopljenim maslacem. I jako su vruće, malo da odstoje, pa mogu da se jedu. I ovdje ću da se pozdravim sa vama i sa ovim dugometražnim vlogom. Hvala svima koji su ostali do kraja i uspeli da odgledaju. Evo, upravo editujem sam kraj videa i vidim da već prešao sat vremena i pošto je nedelja, neću sutra tamo ništa snimati. Sutra počinjemo novi vlog. Izvinjam se. Kifle su super, evo, degustiramo ih i uživajte u ostatku dana. Ne znam kada ovo gledate, vjerojatno utorak. Ljubim vas puno, do sljedećeg vikenda. Vidimo se, ćao!